Ćao svima! Spremite mi ovo, jel može? Biće urađeno. Samo pogledajte kakvo lepo testo imam. Ne sumnjam da ću pobediti u ovom krugu. Dakle, hajde da počnemo. Prvo treba razvaljati testo uz pomoć oklagije. Tako je. A sad ću dodati punjenje i zatvoriti još jednim slojem testa. A sada pazite. Iseći ću testo, a zatim pažljivo saviti sve. Odlično, napravio sam kruasane. Stavit ću ih na pleh. Bako, pogledajte, napravio sam remek delo. Ok, stavljam sve u rernu i čekam. O da, to izgleda prelepo. Vreme je da izvadim svoje jelo. Kakav miris. Svaka mi čast, ja sam pravi majstor. Dakle, stavljam sve na tanjir i gotovo. O, nije loše. Ali, sad je moj red. Osjećam da ću ja pobediti u ovoj rundi. A sad ću promešati svoje testo. Odlično. A zatim ću to staviti u poslastičarsku kesu i sipati u kalup. O, kako to lepo izgleda. Baš mi se sviđa. A sada stavljam na tanjir. A sada uzimam plavi krem i sipam u sredinu. Da, i ponavljam tako nekoliko puta. Koristit ću fil različitih boja. Odozgo ću staviti šlag i malinu. Lepota. A ja sam zadovoljna. Hej, Jennifer, šta radiš? Šta je? Hvala. Dobro, vreme da ja spremim nešto. Ok, prvo ću sipati testo u kalupi. Da, tako je. A zatim ću dodati kolači Oreo. Aha, a sada treba na vreme skinuti to. O, mislim da je pravo vreme. O, kakav lep miris. Stavljam sve na tanjir. A zatim dodajem Nutellu. Obožavam je. To će biti jako ukusno, 100%. I sama bih to rado pojela. Odozgo ću krasiti sve šarenim bombonama i to je to. O, nije loše, bravo, unuko. Prijatno, mala. Jedva čekam da probam sve. Hoću? Ne, trenutak. Moram dodati nešto. Eto, sada možeš probati. Wow, izgleda zaista nevjerovatno. Jedva čekam da probam. Divno. Ukus je baš dobar. Da, sviđa mi se. A šta je ovdje? Izgleda zanimljivo. Sad ću probati. To je zaista ukusno. Da, jako nežno i slatko. I posljednji kandidat. Sad ću seći sve na 2 dela i probati. Da, i to je jako ukusno. Znate šta? Odlučila sam, ovo jelo je pobedilo. Jeste čuli? Ja sam pobedila. Dakle, a sada želim ovakvu krofnu, jel može? Razumeo sam. Ne, to ni to. Ovo isto ni to. Ni to mi ne treba. Šta je to bilo? Pa to su kalupi za krofne. Dobro, treba će mi. Dakle, sipat ću unutra testo. Zatim staviti sve u peć i sad čekati malo. Osjećam da ću ovog puta 100% pobediti. Sada vadim svoje krofne. Izgledaju privlačno, ali to još nije sve. Sad mi treba šarena čokolada i vatra
Istopit ću čokoladu, a zatim umočiti krofne u svaku boju. O, pogledajte kako to lepo izgleda. Dodajem uši. A zatim umačem u čokoladu. A sad ću nacrtati oči. I nos. O, da, to je baš slatko. Pogledaj, bako. Zar to nije divno? Gluposti. Sad ću vam pokazati kako se to radi. Dakle, odvojit ću nekoliko komada testa i staviti ih na sto. Tako je. A sada pažnja. Da, to je prava magija. A sad ću poređati sve komade jedan na drugi, a zatim iseći sve na 3 dela. O, da. A sad je vreme da uvijem sve. Tako je. A zatim stavljam svoje krofne u aparat. To će biti neverovatno, verujte mi. Treba malo sačekati. Šta vam je, bako? Izvolite. Moje krofne su spremne, ali to još nije sve. Treba ih ukrasiti. Da. Umačem krofne u jestive boje. I to je to. Pogledajte kako vam se sviđa rezultat. Usput, bako, vreme je da počnete. Da, upravu si. Sad ću uzeti ovu divnu jabuku i iseći je. O, da, a sredina mi neće trebati. A sada gledajte pažljivo. Stavljam jabuku na štapić i umačem u testo. Eto, ostalo je to sve ispržiti. Sačekat ću nekoliko minuta. A mislim da je dovoljno. A vadim i umačem u čokoladu sa jedne strane i sa druge. A zatim ću ukrasiti sve malinama. Oh, kako slatko, jel da? Ove krofne nisu samo ukusne, već i zdrave. Dakle, završili smo. Kakve zanimljive krofne. A ovdje je cijela daska. Ok, sad ću probati jednu. Da, sviđa mi se ukus. Svaka čast, idemo dalje. Ova krofna je mnogo slatka. I ukus je dobar. Ostalo je posljednje jelo. Ovo je krofna sa čokoladom. Ne mogu da zagrizem. Ne sviđa mi se. Dakle, pobedio je šef. Ja sam rekao, ja sam najbolji. A sada želim sladoled, jel može? Naravno, to nije teško za mene. Malo sam se zagrcnuo. Ali dobio sam genijalnu ideju. Vreme je da napravim najbolji sladoled na svetu. Pažljivo ću rasporediti testo po čaši, a zatim ću ga izvaditi. Da, divno. A sada stavljam unutra nekoliko kugli sladoleda. Razmazat ću sve, a preko sipati kakao. I obavezno treba ručica. Eto, napravio sam slatku čašu. Wow, to je zanimljivo. Ali sad je moj red. A moj sladoled neće biti ništa gori. Ja sam već napravila testo. A sad ću iseći kružići. Da, to je baš slatko. Stavila sam testo na pleh. Gdje, baka? Evo me. Gledajte šta sam ispekla. Unutra stavljam sladoled. Tako je. A odozgo jagode. Ostalo je dodati ručice i eto. Gledajte, napravila sam slatke korpice sa sladoledom. Stavit ću ih na tanjir u obliku zeca. Divno. Nije loše. Pridrži to, bako. Hvala. Dakle, sad ću spremiti nešto veoma ukusno. Prvo ću probušiti ovu kesu. Da, tako je. A zatim ću istisnuti na sladoled ovu divnu čokoladu. Da, treba mi što više čokolade.
I još više. Mislim da je dovoljno. Zalepit ću facu, dodat ću uši, ruke i mašnicu. O, da, to je baš slatko, jel da? O, jeste. Prijatno, mala. Oho, neverovatno! Ovdje je sve tako lepo. Čak ne znam odakle da počnem. Okej, zatvorit ću oči i izabrati. Šta? O, šta se desilo? O, ne! O, kakva šteta! Ne! Pa dobro, idemo mi. Ako vam se dopao ovaj izazov, stavite like i obavezno zapratite naš kanal. To nam veoma mnogo znači. Ćao, ćao ljudi!